Kako ste se provela? Pa, toliko lepo da, mnogo mi je drago da vas vidim. Šala na stranu, pa fenomenalno. Mislim, išla sam na odmor, pre toga sam uradila tri spota za tri nove pesme, bila sam jako vredna i mislim da sam zaslužila taj odmor. Jeste muvali Egipćani? Znaš šta, one su jako šašavi, jako karizmatični i one su uvek u fazonu hello my friend. Znaš kako su me zvali u Egiptu? Hello five star, want something to drink, hello five star. Ja, to znači da oni su tamo čuli, ne znam kako, pošto tamo ima mnogo Srba, sad svi gledaju tamo, da sam ja pevačica i to je bilo ludilo, svaki dan na plaži. Si pevala? Jeste pevala. Habibi, Anurila, i oni si, jo! Ma mi su bili konkretan, ali nemoj sad i te, daj neki konkretan ili bi. Šta? Udvarač konkretno. Shake. Ej, šeki, tako ti je lako. Nije. Nije. E, znaš šta, ali naučili su malo srpski, kako si lepa, ti sestra moja. A jesu li nudili neke kamile za tebe? Ej, znaš šta, ove godine nisu, ali pošto ovo je moj treći put da idem za Egipat. Prvi put kad sam išla za Egipat, pre 10 godina, tad sam bila sa Radetom Kovačevićem i mi smo zajedno išli na taj odmor i seđam se da su mu nudili 12 kamila za mene. Mi smo bili u šoku. Bobana radi loš PR u suštini. Prvi put smo se susreli sa tim i kao to je kod njih normalno. I sve kao radi je bio pozvano no, a onda pitao do you have sister? Za sestru 20 kamila. Ali samo s muškarcima znači daju kad ideš, sama kad ideš ne daju. Pa znaš šta, oni su, kažem, jako šašavi i kad šetaš to ako vole da dobacuju hey you, beauty, kss i tako to radi, znaš. Milica, jel bi volila da se zaljubiš ovog leta? Pa leto pre prolazi već. Tako je počelo. Onda jesen. Ovo je prošlo. Pa znaš šta, ja bih uvek volila da se zaljubim, pošto su najljepše osjećaj na svetu, ali, mislim, čekam. Da li si tvoja mama mešala u tvoje veze, možda nekada? Mešala kao začin ili kako? Kao začin, da. Ne, šalim se, ne, nikada. Zaista nikada. Moji izbori su uvek bili smo moji izbori i... A kog je najviše volala? Koji je ovako bio blizak srcu? E, znaš šta, pa svakog na... Znam, da ću dođu reći, ali... Pa ja, ali stvarno je tako, mislim. Pa, ajde, pa dobro reći. Stvarno je tako. I oni su nečija deta. Znaš kako ono kao majkove hoće najbolje za svoje dete, a šta je to najbolje za svoje dete, mislim, ko će to da zna? Ne, ti si uvek birala najbolje. Čekaj, sad kad se okreneš iza sebe. Pa svaka ljubav je najbolja u tom trenutku, jel tako? Ti se tad zaljubiš i tebi je sve lepo.